Svi smo očekivali Đurđevdan. Svi smo očekivali sa velikim nadama sastanak u Pekingu, gde je trebao Vučić da se sretne sa Putinom, sa predsjednikom Kine, sastanak u Berlinu. Sve je to bilo i prošlo, pa se onda očekivao Đurđevdan da konačno ti privilegovani iz vladajuće koalicije na čelu sa Vučićem donesu presudnu odluku šta i kako izaći iz krize, da li izborima, da li na neki drugi način i tako dalje. I svi smo to očekivali sa puno pažnje, sa puno interesovanja, jer u pitanju jedna država kao što je Srbija i svaki građanin Srbije bio zainteresovan šta će se dogoditi i šta će biti posle Đurđevdana. Evo, Đurđevdan je prošao. Samiti raznorazni su bili prošli. Svi važni sastanci su prošli. I šta se dogodilo? Ništa. Vučić izlazi i obraća se naciji i kaže Kosovo će dobiti nezavisnost na celoj teritoriji, ali ne mojom krivicom. Narod ga nije razumeo i zato rešenje ne postoji drugo. Pitamo se, koga je on pitao? Uvek je imao neko svoje tajno rešenje, neku svoju tajnu priču, iznenađenje za narod. Sebe je proglasio za neprikosnovenog vođu koji nikad ništa nije umeo da reši. Vođa koji nije rešio najosnovnija pitanja što se tiče države koju vodi. Vođa se bruka, izlazi pred narod i kaže da njegovom krivicom nije rešeno, nego neko drugi je kriv. Kriv je narod, kriva je opozicija, kriv je neko ko zna ko, ali on nema nikakvu odgovornost i nikakvu krivicu. Sa Merkelom se sreo desetine puta. Šta je rezultat tih sastanaka? Ništa. Odlazi na samit gde naši najveći neprijatelji srpskog naroda u ovom momentu, Albanci, Kosovari, Hrvati, Makedonci, nova vlast i tako dalje, treba da kroje Crnogorci kapu Srbije. Vučić je jedan nesposoban političar. Političar koja ne zna najosnovnije. On ne zna komu je u svetu prijatelj, komu je neprijatelj. Uvek kad je kriza u nekoj zemlji, postavlja se jedno pitanje narodu. Ko je uz nas, ko je protiv nas? Ko je u svetu uz Vučića? Niko. Putin ga je otkačio brutalnije. Naravno, ni Kinezi nisu pokazali neko posebno interesovanje, inače bi on o tome pričao. Merkelova je uzela od Srbije sve što je mogla da se uzme, a ništa nije dala. Vučić je dao svima, Francuzima aerodrom, daje banku komercijom, daje šta ko traži. Da li je data Trepča Nemcima na upravljanje? Prećutno. Da narod ne zna, da niko ne zna. Vučić kida nešto najbolje što imamo u državi, daje da bi kupio svoj opstanak i da bude tu naravno gde jeste. Naravno, opoziciju kad mu pomenete, on kaže to su lopovi, kriminalci, prevaranti i tako dalje. To je njegov narod čiji je on predstavnik. On sa takvom pričom ne može da vodi državu.
podelio nas je više nego ikada. Doveo je najokorelije ubice, kriminalce, najveći ološ iz Srbije na vlast i sa njima se baškari, oni mu čuvaju leđa i glumi nekog mangupa, ona izađe na stepenište, pa se okrene prema opoziciji, pa se ono mangupira njegovo kao. Vučić je jedna nesreća srpska. Pun zlobe, pun jada, pun mržnje prema onome ko misli drugačije. A ko će da misli kao on kad on ne zna ništa? Da zna, on ne bi dozvolio da mu Ćale bude glavni u vladi. Ćale, kako narod zove premijer. Ljudi, on od nas pravi cirkus. On od ove države pravi cirkus. Sa Brnabićkom, sa ovim njegovim ekipama i tako dalje. Sa onim Markom Đurićem, pa on pravi cirkus. Pa ono je jedna nesreća, kad ga čovjek vidi da povraća. On rešava neku sudbinu, naravno. On da pokrene srpsko selo sa Krkobabićem. Da pokrene poljoprivredu s Krkobabićem. Da pokrene gradnju u Srbiji sa Markom Blagojevićem. Pa to je ponižavajuće za Srbiju. Srbija ima ljudi, ima kadrova, ima elitu. Srbija ima kvalitetne ljude i stručne ljude kojima Vučić ne da da pomole glavu zato što su protiv njega. Jer ono što on radi je sumanuto. Pa pogledajte koliko nije normalno. On iz Albanije je uvezao 15.000 tona pasulja, 25.000 tona paradajza, 30.000 tona krompira, 6.000 tona krastavaca. A on je ludak, bre, ljudi. Oni nama uvode takse dole, ne daju nam da mrdemo, a mi im napravimo 1.400.000.000 evra prometa. Pa to samo može budala uz drugu budalu Rasima Ljajića, koji vodi trgovinu. Pa mi, Srbija smrdi od krompira, narod baca krompir sada u proleće. Stiže novi, a mi uvozimo krompir. Znači da nismo normalni. On se druži s Pacolijem, on se druži s Karadinajom, on se druži s Tačijem, on s Merkelovom. On rešava svima probleme, naravno, sa Makronom i tako dalje. Ali samo mu ne valja njegov narod. Ne valja onaj koga nezgodno pita. Ne valja mu nezgodan novinar, ne valja mu nezgodan seljak koji postavi pravo pitanje i zato i podržava ove spolja, daje im šakom i kapom i razara ovu državu do kraja. Vučić sa kumovima, braćom, rođacima, tatom, mamom, svima je našao mesto u njegovom političkom odlučivanju. I naravno, a posebno u ekonomskom odlučivanju. Vidite, ljudi, oni ne može da urade ništa. I dokle mi da trpimo? Gde je granica? 7 godina se ovo događa, što se događa. I on sad počinje sve od početka. Sad mi treba da ga zamolimo, ajde, Vučiću, sredi sad, kreni nešto, ako Bog da nabolje i tako da. Sa kim on da reši? Sa Marijom Obradović? Sa ovom njegovom garniturom koju ima? Ovo je strašno. Srbija je u velikom problemu. Selo razoreno, uništeno, cirkus sa Krkobabićem, cirkus sa Vulinom. Pa Vulin i Vučić su bili deo vlasti kad se izgubilo Kosovo. 99. godine, kad je potpisana predaja, Kumanovski sporazum. I oni nam sad, i Dačić, naravno, u toj priči. I oni danas nama objašnjavaju
ko je kriv, šta je kriv i tako dalje. Oni su vodili ta državu kao što je vode i danas. I da li Srbija vidi da je ovo jedna potpuno promašena politika Srbije koja se godinama provlači. I sad naravno izlaze neki pričaj, ovi koji su bili ne treba da budu. Svi sposobni treba da budu. Svi koji su profesionalci znaju rade, da rade posao treba da budu. Naravno, i novi koji dolaze, sposobni, sa rezultatima, sa idejama, sa projektima, sa programima, treba da budu. A šta mora da ode? Pa zar nije uspjela spoljna politika Srbije da izlobira nekoga u okruženju Trumpa? Ja sam kao gradonačelnik bio 4 puta u State Departmentu, u Beloj kući. Govorio u Kongresu, u Senatu, američkom. Bio u Tel Avivu, bio u celom svetu. S predsjednikom Kine, Rusije, s kim se sve nisam sreo. A oni ne mogu da privire nigde kod nekog značajnijeg političara u svetu. Neće ih niko, kao da imaju kugu. Zašto? Što su ogrezli u kriminalu, svi to znaju. Što rade protiv svog naroda, ceo svet to zna. Što nemaju granice u pljački jednoj suludoj ekonomiji koju oni vode i plasiraju. Razaraju srpsku privredu, uništavaju. Njima neka deca iz naleda vode privredu Srbije. A CESID im daje potporu. Pod hitno treba zabraniti CESID na teritoriji Srbije, koji je uveden i koji je vodio Marko Blagojević i koji je nagrađen sa Vučićem. Nale, koji je vodila Brnabićka, sad vode neki drugi klinci, koji razara srpsku ekonomiju, srpsko bankarstvo, uništava u potpunosti i dovodi nam ovde firme koje ne vrede ničemu. I troši srpske pare od ove sirotinje i bede. Prema tome, ovde mora sve da počne iz početka. Ova ekipa koja je sad oko Vučića, to treba da ode generalno čišćenje. I ne može da postoji. Ponavljam, iz vlade sam izašao jer sam video da je to šljam. Pa neću valjda da mi Ćale bude premijer. Ja sam normalan. I kao normalan čovjek tražim normalne ljude s kojima treba sarađivati. Na strane, nenormalne, ljude koji ne osjećaju ništa, ne mirišu na Srbiju, ne treba ih vidjeti nigdje u vlasti. A kamo li da odlučuju? Gde ih iskopa? Ko ih dovede? Jedna pljačkaška družina se okupila. Brnabićkin brat, Vučiće brat, Siniše Maloga brat, Nikole Petrovića brat, pa imali kraja tome. A i tate su se sad bacile u bit. I tate odlučuju. Neša Sline tata, Vučićev tata, ovaj tata, ovoga mama. Pa jeste vi bre normalni? Onaj ko nije na izborima dobio glasove naroda, ne može ništa da radi u Srbiji. Kome odgovara Brnabićka? Ko je glasao Brnabićku u Srbiji? Niko. To je najveća bruka Srbije u istoriji srpskog naroda. I ona mora hitno da ode. Neka je vodi Trump kod njega za savjetnika, ako mu je dobro. Evo toliko hvala.